Iako znatno skromnije u odnosu na ranije godine, Vranjanci se pripremaju za doček nove 2015. Proslava na trgu je izostala, ali je sada već sasvim izvesno da će je biti za doček pravoslavne nove godine 13. januara. Ako tome dodamo i obeležavanje dana grada 31. januara uz nastup Gorana Bregovića, bit će dovoljno zabave za sve. Ipak, novogodišnju noć većina Vranjanaca dočekat će u svojim domovima. Veselo večeras, ali kući sa porodicom. Ne putujete nigde? Ne. Radimo do večeras i onda kući. Novogodišnju noć u kući, jer nezaposleni svi u kući. Penzija moja mala, tako da nemam gde da idem i nemoguće da se slavi nova godina kao što je nekad slavljena. Mislim da je za doček nove godine najbolje kući sa porodicom proslaviti ipak taj dan. E sad, možda odrasli razmišljaju na neko mesto gde će oni da proslave sa svojim prijateljima, ali različite su razmišljenja. Pa najverovatnije u krugu porodice. Biću kod kuće ili ćemo se šetati ja, mama i tata, gledat ćemo vatromet. Kako skromno dočekuju novu godinu, tako su većini i želje skromne. Sve najlepše, mnogo sreće i da se ova zemlja okrene na bolje, da ne grcamo više u dugovima, da ne patimo. Puno zdravlja, sreće, radosti u sledećoj 2015. Prvenstveno puno zdravlja, znači uspjeha, rada, ali zdravlja na prvo mjesto. Puno zdravlja i sreće i veselja. Slavit će se i u ugostiteljskim objektima, restoranima i kafićima i svi oni koji vole da se na ovaj način zabave već su rezervisali sebi mesto. Bilo kako bilo, što bi rekao Duško Radović, nova godina će, razume se, stići i onima koji je ne budu čekali. Međutim, sva čar i jeste u čekanju, a ne u novoj godini. Lepo je čekati nešto u što ste sigurni da će doći. Čekali smo u životu razne stvari, to svi znamo, a uvek su nam i sigurno dolazile samo nove godine.